Prema izgledima vremena za narednih 7 dana do 20. oktobra očekuje nas sunčano i toplo vreme sa temperaturama iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine. U jutarnjim i večernjim satima, po kotlinama i dolinama reka, magla će se ponegde zadržavati i duže vremena. Tokom dana sunčano i toplo. Prva tri dana sedmice sa maksimalnom temperaturom koja će se kretati u intervalu od 24 do 29 stepeni. Pravo miholjsko leto očekuje nas i narednih dana. Od četvrtka temperatura u manjem postepenom padu, ali će i dalje biti iznad proseka za ovaj period godine. Pred kraj meseca čeka nas kiša, i to 24., 27., 30. i 31. oktobra. Međutim, i dalje će temperature u tom vremenskom intervalu biti iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Minimalne jutarnje bit će oko 7, a maksimalne dnevne i do 19 stepeni. Ostalih dana od 20. do 31. oktobra temperature će biti iznad prosečnih vrednosti, ponegde i do 22 stepena u najtoplijem delu dana. Prema izgledima vremena za Kopaonik u narednih 7 dana očekuje nas sunčano i toplo vreme, osim u dane vikenda, petak i subotu, kada se očekuje povremena kiša. No i na Kopaoniku će temperature biti iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine, pa će jutarnje u danima vikenda da se kreću od 10, odnosno 12, do čak 20 stepeni koliko se očekuju maksimalne dnevne. Od ponedeljka do četvrtka jutarnje će biti temperature od 8 do 10, a maksimalne dnevne do 18 stepeni. Kada je Raška u pitanju, prema izgledima AccuWeathera u narednih 7 dana očekuje nas sunčano i toplo vreme. U utorak i sredu jutarnje temperature 14, a maksimalne dnevne 27. U četvrtak jutarnja će biti 16, a maksimalna dnevna 27. U petak nas očekuje oblačno vreme, ali i dalje toplo. Jutarnje će biti 17, a maksimalna dnevna 28 stepeni. U dane vikenda u subotu 19. oktobra jutarnje temperature biće 16, a maksimalna dnevna 27. U nedelju 20. oktobra jutarnja temperatura će biti nešto niža, pa će minimalne biti 13, a maksimalne dnevne 26 stepeni. Zadržava se relativno povoljan uticaj biometeoroloških prilika na većinu hronično obolelih osoba. U prepodnevnim satima izvestan opre se savetuje asmatičarima. Meteoropatske reakcije mogu biti izražene u vidu glavobolje i promenljivog raspoloženja, pa se savetuje umerena fizička aktivnost i slojevito odevanje. Moguće su glavobolja i poremećaj sna zbog velike razlike između jutarnje i maksimalne dnevne temperature vazduha, pa se upravo iz tog razloga savetuje slojevito oblačenje.